Ja bih pre svega čestitao ovoj divnoj publici i momci na ovakvoj divnoj pobedi, pogotovo što je peta utakmica, pogotovo što je ovakva tenzija stvorena, svaka čast Zvezdi i samo bih čestitao i zahvalio se ovim navijačima. Da, a sad se okrećemo Final Four, nadam se nekoj maloj pauzi, pa se okrećemo ka Final Fouru. Naravno, imamo malo lakšu ekipu nego što Partizan ima u polufinalu, ali normalna stvar, svaka ekipa može da iznenadi na Final Fouru. Okrećemo se ka tome, spremamo se za to i to nam je sad jedino u glavi.